Dobar dan. Dobar dan. Gotovo, već počinju već smo, da stižu vašarđe. Stižu, pripreme su izvršene, sve je parcelisano, svaki zna svoje mesto. Polako ih sad raspoređujemo, svako na svoje mesto dođe. Ajmo nekoliko detalja. Prvo, odakle ih sve ima? Pa ima ih najviše Leskovac, Vranje, Bujanovac, Piroćanaca normalno najviše, naših tu sa Buljaka i naši Romi. Aha. Iz romskog naselja, to sve tu. A reci mi, imali nekih radnje koje do sada nisu bile? Čuo sam tamo u Velikim Vranjima došla neka muzička kutija. Tamo dolično nismo što videli šta je. Ne znamo šta je, ima neka bioskop, neki kao treća dimenzija, 3D. Aha. A reci, da, to je sad moderno. Da, moderno. A reci mi, koliko ukupno je radnje zakupljeno? Pa to je malo veći broj. Otprilike... 150 radnje ima sigurno. Koliko? 150 radnje. U odnosu na prošlu godinu? Pa možda desetak više. Više? Da. Znači rastemo iz godine u godinu? Rastemo. Mada su nas sad malo kafane obmanule. Imamo manjak jednu, dve kafane. Malo veće. Dobro, onda će bar biće konkurencija da bude veća. Biće. Ovi drugi, vidim, ima ih sve ove ekskluzivne velike radnje. Ima tu sve... U principu to je sve od prošle godine. I da. Nešto malo, nešto novo, to sam nabrao bar radnjih. Vašar zvanično treba krenuti tamo 28. ali obično neki dan ranije. Pa nadamo se da već sutra krenemo da radimo, a u nedelju bit će baš stoko. Struje, voda, sve je stiglo? Voda je postavljena, struje, sve je priključena, sve je stiglo. Sve je spremno? Sve je spremno, parking je obeležen, yes. Sve je spremno. Jel parking sad već je odnosno prošle godinu, tehnički ti uslovi? Tehnički uslovi su svi isti kao prošle godine, možda malo produžim dole još do kraja, tamo gde je stočna pijaca. Tu su radnici iz parking servisa koji će da regulišu tu saobraćaj maksimalno. Komunalna inspekcija poručila da se ne formiraju radnje tamo na putu prema Vašaru. Tako sam ja čuo da je to stvari i zabranjeno, znači zabranjeno nema. Neće biti radnji kao tamo na onom Vašarištu, pa smo imali počeo od semafora do Galije gore sve. Znači sutra počne grmi? Počeće. Da, i onda će to da traje, Boga mi? Pa trajaće do srede. Do srede četvrtka. Do sreda sigurno. Jedan, dva, tri, pet, šest dana? Pet dana. Imaćete dosta posla? Imamo. Jeste podigli sve neophodne iz komunalca? Koliko ljudi? Svi smo tu, organizacija, sigurno 10-15 ljudi smo tu. Da. Nas petoro smo non stop tu. Od jutra do mraka? Pa da. Samo što ne spavate ovde? Tako je. Policija se uključuje. Policija uključujući smo dobili nalog od policije, stavimo tu neke žardinjere na glavnim ulazima, da tako da saobraćaj neće se odvijati unutra. Aha. Iz bezbedonosnih razloga iz Evrope što su tamo da. Stavljaju svu te kontejnere i barikade da ne bi ušli u masu. Vreme najavljeno da će biti dobro. Odlično.